Hvala. Dakle, svi pretpostavljate, ovo je jedan od dva zahteva zbog kojih imamo proteste Srbija nije na prodaju. Jedan zahtev je povlačenje zakona o eksproprijaciji, odnosno zahtev da ga predsednik Republike ne potpiše. Drugi zahtev je, što vrlo jasno od početka komuniciramo, nakon što je stupio na snagu izmene zakona o referendumu i narodnoj inicijativi, i želeli bismo prosto da istaknemo neke argumente na koje druga strana uporno ne odgovara. I takođe je sa nama i gost Katarina Golubović iz Jukoma. Ono što bih posebno hteo da kažem, da se sve vreme postavlja pitanje kao da se ovaj zakon ruši, kako bi se onemogućio onaj prethodni i kako bi se stvari vratile na prethodni koji nije usaglašen sa Ustavom, što su, da kažem, apsolutne neistine. Dok je ovaj zakon bio u fazi donošenja, znači pre izglasavanja, kada je mogao da se, dakle, popravlja amandmanima, mi smo to jasno ukazivali i podneli smo, dakle, preko 70.000 potpisa Narodnoj skupštini referendum po meri građana, iza koga su stali i Jukom, i CEPRIS, i građanske inicijative, i Beogradski centar za ljudska prava, sa vrlo konkretnim naznakama šta treba promeniti. Dakle, to što je zakon u određenom segmentu usaglašen sa Ustavom, ne znači, kao što ističemo, da su sve njegove odredbe sveto pismo i da se ne mogu menjati. Imamo, dakle, i protesti neće prestati, pored prvog uslova povlačenja zakona o eksproprijaciji, ako se ne poboljšaju i ove odredbe zakona o referendumu i narodnoj inicijativi. Ono što je prvi, osnovni i ultimativni zahtev, i od tog zahteva ni po koju cenu nećemo odstupiti, vezan je pre svega za narodnu inicijativu. Prema Ustavu Republike Srbije, građani su ti koji su suvereni i imaju pravo da predlažu zakone kada sakupe 30.000 potpisa. Ovim zakonom se uvodi plaćanje takse, što podrazumeva da ako predlažete određeni, primera radi, zakon i potrebno vam je 30.000 potpisa, vi morate da nađete 1.200.000 dinara. Istovremeno, nije ustanovljena obaveza Narodne skupštine da odluči o tom predlogu zakona, i mi već sada imamo situaciju da ono što građani predlože Narodnoj skupštini, koristeći svoje ustavno pravo, Narodna skupština ne stavlja na glasanje, čime krši njihova prava, a sada ne samo što ima mogućnost da nastavi da krši prava građana, nego će za to zadovoljstvo da im uzme još minimum 1.200.000 dinara preko nota. Znači, jedan od ultimativnih zahteva je da se promeni, da se ova odredba ukine, član 7 koja se tiče plaćanja. Tačno je da postoje elektronski potpisi koji se ne plaćaju, ali to uopšte nije razrađeno uredbom. Mi smatramo da se ovim ograničava pravo građana na predlaganje zakona. Bez obzira što u nekim zemljama postoji zaista takođe ova usluga da se plaća overa takse, u socijalnom kontekstu Srbije mi smatramo da se ovim ukida neka vrsta narodne suverenosti, građanske suverenosti, koja je, dakle, i zajemčena uslovom. Druga dva uslova su vezana za takozvane biračke odbore. Ide se na paritet prema izbornim zakonima. Znači, ovde će sada, ako imamo referendum koji je pokrenut potpisima građana, u biračke odbore koji će kontrolisati kako se glasa, bit će samo predstavnici stranaka. Mi tražimo da se ovo izmeni, i ukoliko građani narodnom inicijativom pokrenu određeni referendum, oni moraju da imaju predstavnike koji će kontrolisati kako se glasa. Kada imamo izbore, mi imamo više stranaka između kojih se glasa i svaka stranka ima pravo da kontroliše izborni proces. Ovde, ako građanska inicijativa predlaže određeno pitanje i glasa se da ili ne, ne mogu samo političke stranke da budu ti koji kontrolišu, već i onaj ko predlaže. I treći uslov vezan je, dakle, za rok važenja referenduma. Znači, stavljeno je da nakon godinu dana može da se
može da se ponovi referendum, što je i Venecijanska komisija, na koju se i predsednik Republike i predstavnici vlade toliko pozivaju, istakla kao problematičnu tačku, jer to zapravo znači da ćete vi u nedogled moći da ponavljate referendum ako niste zadovoljni njegovim ishodom. Imamo i druge primedbe, mi ćemo ih pismeno dostaviti i Narodnoj skupštini i predsedniku Republike, ali ove bi bili pogotovo prvi uslov je, dakle, ultimativan i protesti neće stati dok se on ne ispuni. Hvala. Katarina Golubović, izvolite. Dobar dan svima. Hvala Kreni promeni na prilici da još jednom govorimo o zakonu o referendumu i narodnoj inicijativi. Zaista mi nismo imali ni neke velike šanse da govorimo o ovom zakonu koji u suštini treba da omogući građanima da prikažu svoju stvarnu volju povodom određenih pitanja ili pak da pokrenu određene akcije i nametnu svoju volju u kreiranju javnih politika. Dakle, zbog toga je jako bitno da u proces izrade ovog propisa budu uključeni građani. Nažalost, to se ovoga puta nije desilo, ja samo moram da dam jednu kratku retrospektivu. Dakle, od jula meseca ove godine do novembra meseca je tekao rad na ovom zakonu. Dakle, mi smo krajem juna dobili nacrt, nismo bili uključeni kao civilni sektor, niti bilo koji stručnjaci i građani nisu bili uključeni u rad na ovom nacrtu. On se zbog pandemije u jednom trenutku sred leta našao na sajtu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i ko je video ovo obaveštenje imao je priliku da samo u roku 20 dana da svoje komentare. Bilo je jako teško organizovati se, nekoliko udruženja građana koje se inače bave izbornim pravom i uopšte samom izbornom kampanjom, ali i ljudskim pravima su uspele da se organizuju i uputili su određene komentare. Nažalost, čak i ovako dobro organizovano udruženje nisu bila saslušana, već je onaj nacrt koji je bio objavljen 20 dana na sajtu odmah upućen Venecijanskoj komisiji prvi put na hitno mišljenje. U samom obrazloženju tog zahteva ministarstva da se da to hitno mišljenje, jeste stajalo to da je hitno potrebno promeniti Ustav Republike Srbije. Dakle, i samo ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave se deklarisalo vrlo jasno da se ovaj zakon menja, ne zato da bi se uskladio sa Ustavom, ne zato da bi naši građani dobili rešenja, nego da bi se u suštini sprovela promena Ustava u vrlo kratkom roku. Zašto? Zato što je sada pogodan trenutak, jer u Srbiji postoji jasna većina, 2/3 narodnih poslanika koji će glasati i koji je na kraju krajeva i glasalo za akt o promeni Ustava. Dakle, to je bila pozadina cele priče i to je zapravo i bio razlog zbog čega se toliko žurilo i zbog čega uopšte prvi predlozi nevladinog sektora i građana nisu bili uvaženi. Kroz konsultacije sa Venecijanskom komisijom, dakle mi smo svakako bili pitani, ali od strane Venecijanske komisije, ne od strane naše države, šta je to što je neophodno promeniti, uspeli smo neke stvari da izmenimo. Bilo je odmah primedbi upravo na ono što je i prvi ultimativni zahtev u pogledu narodne inicijative, a to je da se odredba kojom se predviđa overa potpisa kod javnih beležnika plaća, iznos je bio i veći, ono što je naša država uradila na osnovu kritike Venecijanske komisije jeste što je iznos takse sa 50 dinara smanjila na 40. Dakle, toliko je bila uvažena Venecijanska komisija. Ja moram samo da napomenem da ovo što se desilo zapravo jeste i snižavanje ljudskih prava, što je takođe suprotno Ustavu. Zašto? Zato što
smo po prethodnom zakonu koji nije bio dobar i koji je morao da se promeni i da se razumemo, dobro je što je zakon promenjen i u nekim segmentima on je dobar, ali u mnogim nije. Upravo ova odredba zapravo nije postojala. Dakle, vi ste mogli za 7 do duše dana da prikupite potpise, i to smo nekoliko puta i činili, i uspešno činili, ali nismo morali niti da plaćamo, niti da organizujemo uopšte prikupljanje sredstava, niti da organizujemo overu. Znate, nije samo tu pitanje novca. Tu je i pitanje organizovanje 30.000 potpisa koje treba da overi javni beležnik. Dakle, to je dodatni posao za jedno neorganizovano građansko društvo. Šta je takođe problem kada govorimo o celom tom procesu pokretanja, recimo donošenja jednog zakona? Dakle, pored toga što treba da prikupimo 30.000 potpisa, pored toga što treba da prikupimo sredstva, mi ne znamo odakle ta sredstva uopšte možemo da prikupimo. Ako pogledamo na koji način uopšte zakon ograničava krug uopšte pravnih lica i uopšte subjekata koji mogu da finansiraju kampanju, mi se zaista pitamo, a ko će narodu obezbediti novac? Država ne može. Ne može takođe, bilo kakve strane donacije su apsolutno zabranjene. Dalje, ne možete čak, recimo, ni od nekih privrednih subjekata ukoliko nisu platili neke poreze i doprinose. Dakle, primenjuju se neka pravila kao da govorimo o javnim nabavkama, a ne o ostvarenju prava građana da utiču na određene politike, a to je ustavno pravo građana. To nije nešto što je sada jedna vlast u suštini rešila da da građanima. To je nešto što je zapisano u Ustavu, i ne samo u ovom, nego u Ustavu gotovo svake zemlje. I to je ono zbog čega član 7 mora da bude izbrisan, jer on zaista ograničava pravo na narodnu inicijativu, a kao što je i Savo Manojlović rekao, na kraju krajeva, i sve da bude završeno i ceo proces da se završi i da mi dobijemo čak narodnom inicijativom jedan predlog ispred Skupštine, to i dalje ne obavezuje Skupštinu, bilo lokalnu, bilo republičku, da u suštini i ovaj predlog usvoji. Dakle, neophodno je izbrisati član 7 i takođe, naravno, moguće su i dodatne popravke zakona. Ono što moram da kažem jeste da su ovi zahtevi apsolutno realni i one nikako ne utiču na ovaj proces koji je upravo krenuo, a to je promena Ustava. Dakle, nijednog trenutka ni građani, ni stručnjaci, ni udruženja građana nisu smatrala da ovaj zakon ne treba da bude usklađen sa Ustavom. Dakle, ne postoje prepreke, to je vrlo, vrlo bitno da se zna. Da li treba, recimo, ovaj novi nacrt, ako pođemo od toga da je vlada spremna i ministarstvo spremno da uđe u ponovni proces, da li je potrebno da ponovo ide pred Venecijansku komisiju? Pa ja ću vam reći ne. Zašto? Zato što pod jedan, nijedan, da kažemo, naš nacionalni propis koji u suštini reguliše donošenje zakona i izmene zakona ne zahteva da se ovaj predlog, novi nacrt, nađe ponovo opet Venecijanskom komisijom. Čak i akcioni plan za poglavlje 23, odnosno revidirani akcioni plan, nije zahtevao da ovaj zakon, odnosno nacrt tada, ide pred Venecijansku komisiju. Dobro je što je otišao, dobro je što je otišao, neke stvari su popravljene, naročito u pogledu referenduma za promenu Ustava. Zašto? Zato što su vlasti bile vrlo svesne da neće dobiti nikakvo pozitivno mišljenje. Dakle, ništa dobro nije bilo u tom zakonu, da se nisu posebno potrudili da posebna pravila samo za ovaj 16. januarski referendum oni ne osmisle. Šta ovde takođe treba da se desi? Ta neka pravila koja su dobra i koja su se samo zarad
pozitivnog mišljenja Venecijanske komisije ovde u ovaj zakon u prelazne i završne odredbe unela, bi trebalo da se prenesu i na neke druge referendume. Zašto da samo ova naredna Republička izborna komisija sadrži u svom sastavu stručnjake, a ostale ne? Ne postoji ni jedan razlog da se to ne desi, jer referendum i narodna inicijativa su instrumenti za građane. Građani kroz referendum potvrđuju volju vlasti da se nešto izmeni ili je ne potvrđuju. A kroz narodnu inicijativu nameću svoju volju da se takođe nešto promeni. Dakle, prirodno je da stručnjaci, predstavnici udruženja građana koji su i podneli određene zahteve se nađu u tim izbornim komisijama i kontrolišu ceo proces kako bi na kraju krajeva samo poverenje u proces bilo na stabilnim osnovama. I još jedna stvar, prekrajanje. Dakle, po prvi put imamo situaciju da je moguće prekrajanje izbornih jedinica kada je u pitanju referendum. Dakle, ono što može da se desi jeste da u suštini vlast koja želi da određenu odluku, određeni propis, određeni zakon iznese pred građane, da odredi površinu, teritoriju za glasanje za koju je sigurna da će dati pozitivnu ocenu toj odluci, tom propisu, tom zakonu. Dakle, to je prosto nedopustivo. Ono što je u nadležnosti Republike, o tome treba da glasaju svi građani Republike, jer na kraju krajeva prirodno je da Narodna skupština koja raspisuje republički referendum zapravo postavi pitanje i svoje nadležnosti i onda da svi građani glasaju na tom referendumu. Ako je pitanje samo jedne opštine, opet opština ili grad treba da raspišu na svoje teritoriji pitanje kao referendumsko pitanje i bilo kakvo prekrajanje zapravo opet budi sumnju u prave namere da se zaista čuje volja naroda po pitanju određenih odluka. Hvala. Hvala Katarina. Idemo na pitanja, izvolite. Da, Ana. Ana, samo, ajde da. Upalila sam mikrofon. Dobar dan, Ana Novaković, N1. Za gospodina Manojlovića imam pitanje, ajde ovako, 16. januar je raspisan referendum za 16. januar. Ukoliko se ne dogodi izmena zakona o referendumu, recimo 7 dana pred referendum, šta vi poručujete građanima? Jer budimo sad svesni, oni gledaju u vas, je li tako? Ipak ste se pokazali kao neko ko ih vodi u ove proteste i jedan od zahteva je da se izmeni zakon. Ukoliko se to ne dogodi, šta im vi kažete pred glasanje? Hvala. Ukoliko se ne usvoje ovi predlozi, mi se sigurno nećemo baviti referendumskim pitanjem, nego ćemo ući u dalju radikalizaciju protesta. Mi se trenutno nalazimo u situaciji da građani, da im u 21. veku ne bi otimali imovinu u nekom roku od 5 dana, izlaze i istrčavaju na autoput, da ista ta policija koja je dužna da štiti javni red i mir, odbija ponude da se izvrše kontrolisane blokade i povlači se dok na građane nasrću ljudi šipkama ili navijači sa bakljama. Dakle, mi ne da građanima nećemo poručivati da izigravaju i da simuliramo neke demokratske procese, nego ćemo ući u dalju radikalizaciju protesta, zato što imamo pravo da se elementima građanske neposlušnosti izborimo za osnovna ustavna prava. Mi se ovde borimo za bukvalno to da ljude iz okoline Jadra ne proteruju, a najviši državni zvaničnici iznose apsolutne neistine da je Rio Tinto otkupio svu zemlju od, ponavljam, od 600 hektara koliko je potrebno za zonu rudnika i infrastrukturalni prostor,
otkupljeno je samo 140 hektara. Mi nećemo dozvoliti da u 21. veku naši sugrađani budu proterivani iz sopstvene zemlje. Dakle, samo to, hipotetički. 15. subota imate radikalizovani protest, nedelja 16. ko hoće na referendum da glasa o promeni ustava, ide ko ne, ne. Možda i tog 16. možda, pošto jedan dan nedeljno nije dovoljan, možda budemo imali dva dana radikalizacije, pa ćemo videti kako će izlaziti ljudi na referendum dok traju protesti po celoj Srbiji. Hvala, izvolite. Izvoli Dejan. Dejan Zlatanović, Srbin Info. Sad sam malo zbunjen, pa mi treba pojašnjenje. Ja znam da ogroman broj ljudi izlazi na ove demonstracije zato što insistira da referendum ne može da se organizuje tako što ćemo nas troje da sednemo i da glasamo, nego traže 50% i više. Kakav je vaš stav prema tom stavu? Drugo, ako sam vas, Katarina, dobro razumeo, sad tako reći u praksi, samo vlast će moći da organizuje referendum, jel neće biti moguće, tako reći, u praksi. Ne znam koja firma će smeti da da nekome koje je protiv vlasti donacije, pretpostavljam. Zanima me, Savo, kakvi su dalje planovi za subotu, pošto, evo, moje iskustvo kao novinara sa terena, ljudi bi bili veoma razočarani ako se ne bi podiglo na jednu stepenicu gore, jer su se stvarno oslobodili straha i željni su da se stvarno nešto konkretno učine, a idu praznici, pa bojim se da posle se razvod. Hvala. Evo ja ću prva. Da razvijemo dve vrste referenduma. Referendum za promenu ustava je nesporan da nije potreban cenzus, ali za sva ostala pitanja referendum može da bude legitiman isključivo ukoliko postoji cenzus. Pitanje Rio Tinta, pitanje Evropske unije, pitanje Kosova, kako god. Dakle, za sve ono zašto nije neophodna promjena ustava, građani traže cenzus. Zašto traže? Zato što smatraju da je to jedini način da njihova volja zaista bude prikazana po pitanju onih stvari kojih se njih najviše tiče. Zašto su izašli građani? Zato što su smatrali da upravo izmenom ovog zakona njihova stvarna volja po pitanju Rio Tinta, eksploatacije u stvari litijuma u dolini reke Jadar, neće biti prikazana na pravilni način, već će njome biti manipulisana. I zapravo su zbog toga izašli na ulice, povezujući to sa izmenom zakona o eksproprijaciji. Zašto? Zato što je donet iznenada, ta izmena nije bila u planu vlade. Dakle, postoje neki interesi zbog čega se odjednom u hitnom postupku ta izmena zakona našla na dnevnom redu. Dakle, vi osjećate jednu izneverenost i u tom smislu su građani, mladi ljudi pre svega, izašli da zapravo kažu protiv takvog jednog ponašanja i da prikažu tu stvarnu volju, da se njihova volja u budućnosti, ne samo po pitanju Rio Tinta, čuje i poštuje. Dakle, to su dve vrste referenduma i zato stalno pričamo o tome, nije problem ovo usaglašavanje, ali su problem one ostale vrste referenduma koje može s jedne strane da raspiše bilo koja, da kažemo, skupština, da li na lokalnom nivou, da li na republičkom, prosto da bi potvrdila svoju odluku ili propis koji se odnosi na građane i nekada, znate, i prenela taj teret sa sebe na građane. Znači, to je cela priča. Znači, ništa ne obavezuje trenutnu vladu, Narodnu skupštinu, niti lokalne vlasti da potvrde odluku o eksploataciji litijuma putem referenduma. Tu priču i povezivanje referenduma sa eksploatacijom je nametnula ova vlast zato što je to tako odgovaralo. Zato
što je mnogo građana, malih građana, velikih građana, onih od 10 godina osjećaju da tu nešto nije dobro, osjećaju otimanje svog vazduha, svoje životne sredine, svoje budućnosti. I u tim upravo situacijama je vrlo bitno da imamo cenzus za referendum kako bi zapravo onemogućili zloupotrebu toga da se kaže to je bila volja građana, a nije. Eto, o tome se radi. Zbog toga je cenzus po pitanju ovih drugih stvari koje nisu promjena Ustava jako, jako bitan. U pravu ste, u praksi mi nećemo imati inicijativu za referendum ako član 7 ne bude ukinut, ako zapravo narodu bude nametnut takav finansijski teret za pokretanje bilo kakvog pitanja, a već sam rekla, niko gotovo neće moći da finansira takav jedan namet koji nije mali, ako je u pitanju promene zakona, to je 30.000 potpisa puta 40, dakle, to je 10.000 evra. Hvala. Dakle, isto pojašnjenje vezano prosto, sam Ustav je vezano za ustavne promene već ukinuo pitanje cenzusa. U tom smislu, novi zakon je zaista samo usaglašen, a ovo ostalo je sve Katarina objasnila. Što se tiče samog pitanja za subotu, poslali smo, znači, poslali smo građanima, dakle, da pošalju nove lokacije, želimo da podignemo broj blokada koji postoji, pozivamo sve građane da izađu u što većem broju. Ono što moramo da budemo potpuno svesni jeste da bezbednost ljudi koji izađe na ulice zavisi od svakog od nas i svako ko razmišlja da li da izađe ili ne, neka zna da bezbednost i sloboda onih koji su izašli zavisi upravo od njega. Ono o čemu ćemo posebno voditi računa i izaći ćemo do kraja nedelje, namerno sa taktikama izlazimo pred kraj, kao što smo prošle nedelje namerno prvo pustili priču da ćemo ulaziti u blokade sa kolima i videli smo odmah da su, dakle, pristalice vlasti najavljivali i sukobe i uništavanje imovine i lila revoluciju gde će napadati građane, da bismo u petak prosto svesno pozvali građane da peške ponovo blokiraju, zato što je evidentno da ova vlast ne može da spreči građane da protestuju. Kada imate ovoliki broj građana i ovoliko nezadovoljstvo, očigledno je da nešto nije u redu. Ono što ponovo želim da uputim jeste apel policiji. Dakle, pozivamo policiju da jednostavno koordinisano sa građanima izvrši obezbeđivanje ovih sukoba. Ponovo smo imali provokacije od strane navijačkih grupa. Apsolutna je laž ono što se govori na režimskim medijima, kako građani ulaze u sukob sa građanima koji žele da prođu. Niko se ne buni, ljudi koji ostanu zaglavljeni u gužvama. A znate zašto ostanu zaglavljeni? Zato što je policija odbila da se izvrši koordinisana blokada, pa da se ljudi koji upadnu u tu gužvu preusmere. Dakle, ti ljudi vrlo često dakle, podržavaju trube, građani pokazuju neverovatan stepen odgovornosti, propuštajući kroz samoorganizovanje vozila hitnih službi, pre svega dakle, hitne pomoći. Pozivamo, dakle, još jednom policiju da se to uradi i građani ne ulaze u sukob sa drugim građanima, građani ulaze u sukob sa huliganima, navijačkim grupama i kriminalnim strukturama koje su ucenjeni, koji najčešće se bave trgovinom drogom, narkoticima, koji se bave zelenašenjem. Pozivamo policiju da obezbeđuje ove skupove. Hvala, izvolite. Da li ima još pitanja? Pitanja nema, možemo da završimo konferenciju. Hvala vam. Hvala vam svima. Konferenciju ćemo postaviti na YouTube kanalu.